se tiče Goblina, zaista, prošlo je nešto manje od 30 godina, ali to ne znači da mi nismo imali želju niti pokušavali. Goblini su imali svoje faze, kada su manje radili, kada su više radili, njih je životni put odvodio na razne strane, to je i sada tako. Pirot je jedan od srećnih gradova gdje će oni nastupiti, ali sa druge strane želim da kažem i to da se Pirot odužio ostalom delu scene iz tih godina. Svaka čast njima što traju. Zaista mislim da smo srećnici što su danas oni ovde. U pravu ste, kiša malo ometa utisak, ali ja mislim da će oni pravi, verni fanovi, oni ljudi koji slušaju Goblina od 94. pa nadalje, zaista večeras doći bez obzira na kišu. Pokušavali smo da preko društvenih mreža obaveštavamo ljude da će se koncert održati, jer jednostavno nije lako scenu, opremu, svetlo, zvuk, sve prebaciti, binsku opremu na neko drugo mesto, i mislim da drugo mesto trenutno ne zaslužuje ovakav koncert. Jednostavno želimo da malom scenom sa ovih nekoliko koncerta koje smo imali i sa onim što se desiti zapravo zadužimo još na početku, da postavimo neke standarde i što se tiče zvuka, što se tiče celokupne produkcije i što se tiče bendova. Mislim da ovo dugujemo našem gradu i da će večeras biti dobar koncert bez obzira koliko ljudi se budu odazvali. Bend je željen Pirota, jer smo zaista mi jedan od gradova gde nisu do sada dolazili, a sa druge strane ovim zapravo zaista vraćamo Pirot na ozbiljnu kulturnu mapu u regionu. Težit ćemo da se to i nastavi u budućnosti i pozivam sve koji imaju neke ideje za bilo koju vrstu umetnosti, ne samo za malu scenu, već za naš celokupni kulturni program koji pokušavamo da uspostavimo u ovom vremenu, se jave sa svojim predlozima. Dakle, individualni umetnici, udruženja građana, organizacije, da zajedno stvaramo kulturni program, jer jednaka dostupnost kulture ljudi u provinciji sa onima koji su u centralnim gradovima, u glavnim gradovima, u velikim mestima, je za nas prioritet. Kako razvijemo infrastrukturu, tako hoćemo da razvijemo i kulturu, i mislim da smo na pravom putu. Vreme će pokazati. Pre svega, želim da najavim da ćemo mi od septembra sa našim domom kulture odvojiti jednu prostoriju koja će imati sve uslove. Dakle, za probu do ovih mladih bendova, jeste punk i rock ostao zbog bendova koji traju dugo. Smatram da trebamo nastaviti tamo gde smo stali pre mnogo godina. Ne govorim ja samo o Dekaduru, Prvom glasu Pirota, možda Gitarijadi, Bitki bendove ili ostalo. Govorim o tome da mi mlade ljudi trebamo vratiti muzici, da shvate da je umetnost veoma važna stvar u odrastanju. I zbog toga smo nabavili deo opreme, nabavit ćemo i ostali deo opreme koji je važan, odnosno neophodan bendovima, i daćemo ljudima da probaju, ali pored toga što ćemo im omogućiti da probaju i da vežbaju, za njih ćemo praviti manifestacije, za njih ćemo praviti kako bi mogli da predstave svoju umetnost široj publici. Meni je zaista žao što danas ovde nije neki pirotski bend, ali definitivno ćemo težiti ka tome da stvorimo uslove za mlade naraštaje, da se tako izrazim, za mlade ljudi koji žele da sviraju, da zaista to i čine, i mislim da će Pirot ponovo imati nekoliko bendova na raspolaganju kada su ovakve manifestacije.